Imaš tri... Može, može, može. Pošto sam trenirao kickboks, primao sam na treningu veoma snažne udarce u glavu, pa sam se zapitao da li je moguće dobiti epi napade od toga. Pa, može od udaraca dođe do oštećenja možda i ćelija, ali epi napade i... Epi napadi, po mom mišljenju, se ne dobijaju od fizičkih povreda glave. Epi napadi se dobijaju od demonskog delovanja. A ti samim tim kad si bio u tom drilu da nekoga udariš, ti si već bio pod dejstvom demona. Tako da, ako si prestao da se baviš kickboksom, što je dobro, živi ispravno, moralno, moli se Bogu, bavi se pametnim stvarima i od tih udaraca što si dobio u glavu nećeš dobiti epi napade. Samo se drži moralnih principa, moli se Bogu i nema bojazni da ćeš imati epi napade, to je moje mišljenje.